Uvažena senjora, ovdje skupa. Znači, ovdje smo se skupili čas naših kolega. Nina Narod. Verica Miostić, Blanke i Raska koji odlaze u penziju. Ovo je jedan proban način da se mi kao kolektiv njima zahvalimo za njihov godišnji rad u našoj firmi. A evo tada i direktor se pa išta, evo, ja mogu samo malo se vratim u neku relativno blisku prošlost. Kad sam se zaposlio ovdje na Bogodati pravo iz osnovne škole, ja sam zatekao Rastka, koji je tu bio jedan od direktora. Posle smo normalno mnogo godina kasnije došli Branka i Remica kod nas da zajedno radimo. S obzirom da kod nas dame imaju beneficiran staž, onda su one morale ovako rano da odu u penziju, u snazi, kao što vidite, hvala Bogu, lepe i sve to. Znači, ovo nije nikakav neki poseban oproštaj sa suzama, bilo čim, niti bilo šta prestaje što se tiče njihovih ličnih života i odnosa sa Energodatom. One su faktičke Energodatine, kao i ovdje neke druge naše kolege koje vidimo da su, hvala Bogu, da ih drži zdravije i da su u dobroj formi. Ništa, ja evo prosto želim da sad mogu malo odmornije da žive i da malo se posvete više sebi, s obzirom da su dobar deo svog života posvećivale Energodati. A ja kao direktor jednostavno hoću samo da kažem da mi je sa mnogim od njim uvijek bilo drago i da radim i da se družim, bez obzira na to da smo se nekad malo svađali, nekad malo mrko gledali, i jednostavno sve to bilo vezano za neki naš zajednički posao i za neku našu zajedničku veru. U isto vreme, hoću da kažem par reči samo poslovnih. Mi smo juče imali briefing s managementom jednog projekta, mi smo izložili neku projekciju za ovu godinu. Ta projekcija je korektna u smislu plana. Plan za iduću godinu je ambiciozan, ambiciozan je po svemu, znači po poslu koji treba da realizujemo, po vama koji treba da tu realizaciju zajedno sa nama, sa menadžmentom ostvarite, po novim ljudima koji će doći u Energodatu, u trenutku kad nam neki odlaze u penziju, ja to s druge strane shvatam i kao jedan prirodan proces stvaranja mesta i stvaranja šanse za nove, mlade i da jednostavno za neku Energodatu koja po poslu kojim se bavi uvek mora da bude vitalna i da dobrim delom bude i mlada. Evo toliko. Hoćeš ti nešto da kažeš? Samo jedno veliko. Ja mislim da Rale otpeva kao dugogodišnji. Pa, ja to očekujem od njega u kronoliku sam. Veći za Raska. Samo malo, samo malo. Čekaj. Reći ću je nešto što ovdje od prisutnih, a ni od onih odsutnih, niko ne zna. Kako je Energodata dobila i održala ime? Ono drugo je mnogo važnije. Kad je Energoprojekt 72. čini mi se, ili malo pre toga počeo da se deli po preduzećima, ili već kako direkcije, to je tada tako bilo, bilo je pitanje kako mi, koji smo se zvali Inženjerski računski centar, da se zove. IRC, tako zvan. I Voja Kruna je tada bio direktor i ovdje sedi lupa i glavi lupa. Ma rekao, Energodata. Kaže, odlično. I napišemo mi to i mi misli gotov posao. Međutim, tada je bio sada pokojni Sreta Jojić, general za moral, i kaže, kako je to ime Energodata? I? Srpsko. Srpsko. Sad, ja, pošto sam kazao kako da bude,
kaže, tvoja kruna, kaže, ajde, objasni čoveku. A čovek, short sighted, narrow minded. Odem ja kod njega, pa reko, znate, gospodine, druže Jojiće, Energo projekt, pa Energo data. Njemu to zvuči mu sumnjivo, zvuči na zapad, vuče. Pa reko, šta ti je to, kaže on? Pa reko, data, to je ono datum, podatak. Aha! A čekaj, pa zašto ne budete Energo podatak? Pa reko, vidim ja, odnoše kola, pođeš već, nizbrdo. Reko, druže, sreto, zamislite, sine, meni kliker brzo, dođe, a tad je bio Živko Mučalov, ovaj direktor, dođe delegacija, a on kaže, evo, pošto su delegaciju uvek kod nas podali tamo ovaj, u Računski centar, ovo vam je ovde, pa Energo, Energo, pa se zabuni, pomoza kaže, Energo podatak, on kaže, ovo je sad ovde Energo patak. Kad sam ja to sreti rekao, on kaže, ej, slušaj, stvarno nije zgodno, a kako biš ono prvo? Pa rekao, Energo datak. Pa dobro, dobro, može, može. I tako mi ostasmo Energo datak. Ja priču tu o Sreti Jojići, tad nisam pričao, jer mi postasmo Energo data i više nije bilo interesantno. Evo sada danas da znate kako smo postali Energo data. Te prisutne, a pogotovo slavenike koji, kao što je već rečeno, dakle, gospodin direktor, idu u penziju. Da su sačekali Smeh, smeh.